U okviru ovogodišnje Dečije nedelje u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi bit će održan 19. Dečiji muzički festival Mini Tini Fest. Organizator Centar za kulturu Stara Pazova uz podršku lokalne samouprave u subotu 9. oktobra okupit će preko 100 učesnika. Sa žaljenjem ovoga puta bez Minje Subote koji je sa nama bio 18 godina, prošle godine nije održan Mini Tini Fest, inače bi bio ovo jubilarni 20. Bilo je puno problema i sa školama i sa decom. 3 škole nam ne učestvuju, tako da će biti mnogo manje učesnika. Učestvuju Čmelik, Pinki, Aranjicki, Belegiš, Golubinci i Bojka. U mini kategoriji predstavit će se 7 učesnika uzrasta od 1. do 5. razreda, dok će i u tini kategoriji biti predstavljeno isto toliko numera dece uzrasta od 6. do 8. razreda. Obzirom da je bilo jako puno dece dobre kao i ove godine, gledali smo da pravimo duete da bi jednostavno što više dece učestvovalo. O nagradama u obe kategorije odlučivaće stručni žiri u sastavu. Jovan Adamov, umetnički direktor festivala, kompozitor i dirigent. Lado Leš, kompozitor i aranžer iz Novog Sada. I Radmila Andrejević, muzički pedagog. U revijalnom delu programa nastupit će pobednice iz 2019. godine, a voditelj programa je Branimir Bane Rosić, popularni dečiji animator. Cena ulaznice je 250 dinara, a festival će se održati uz poštovanje svih epidemioloških mera.